80. godište. A ti si moje gitere ponižava. Jo! Bravo, pobedi se. Ej, slušaj, potrošio se, alo, potrošio se. Slušaj, potrošio se. Joj, brate, veli, tako je, kolica te pumpa. A šta misliš, ako te namjerno pustio da se primiš? Ko? Ajde. 7, još 3 partije i čao. Još 3. 7, alo, 7, 4, alo. Alo, mamule. Da, dobijam izveštaj. Alo. Dobijam izveštaj. Miloše. Neradniku, budi ovdje, gledaj, u oči me gledaj, alo. U oči me gledaj kad te trpam. Koga ti trpaš, da reče? Gledaj. Ne kako, hoće da plaće. Plaće, ajde sad uzmi maravice, čekaj, stani. Vidimo da li te pratimo, Saša. Ćao, brate, kakav si ti? Dobar, jeste, brate. Ćao. Evo, mislim na nekog piva, čipsa, nema od toga, brate. Dobro nam došli. Evo, tu ću ja. Ima ti bazen? Da, ista. Izvolite se. Ljudi, da li možemo? Tako je. Pogledaš odbuk? Prigorac, hvala. Kolica moj brate, kolica moj brate pomagao. Jedno smo ga pustili, on se primio. Putin, hvala. Čekaj da popijem pivo, alo, majmune, zapijem pivo, majmune. Kolica, hvala puno, brate. Da ćeš ko je majmun? Da plaćeš, alo. Ne, alo, pivo tera da plaćeš, alo, majmune. Ja sam plakao od sreće, ljudi. Od kad ne radi? Kako te trpa kolica. Pa pustili smo te. Jofo, gdje si Jofo? Sad će opet da te kidamo, muški da te trpamo. Alo, mi kad stavimo u karu, mi ti stavimo lepo. Kako zove? Što je držao kafe za ovo? Tad je mi je to. Nam je. Hajmo ljudi da mu svršimo u bulju. Kolica je car, kolica je bog, brate. Moj brat. Hvala, Prigorac. Moj brat Kolica. Ljubite brat, ne damo sad. Ajmo ljudi da damo te. Da, pustili smo te, da, normalno, pustili nas su. Ajmo svi. Ajde, tako je. Nenade, Hvala pape Nikolaj. čuva legendo, idemo svi, jako, ljubim vas brat. Hvala svim gifterima. Znači, daj da pomognemo Kolici, brate. Marija, znači, svi pomalo možemo da pomognemo. Znači, koliko toliko znači, ljubite brat. Sam čovjek ide, brate, 20k, 15, 10. To je mnogo, brate. Putin, hvala, Putin, hvala. Prigorac, hvala, Prigorac. Problematik, hvala. Božija, Petar hvala. Leković, pozdrav veliko. Hvala. Hvala, Rino. Grkić, 11, hvala. Lako, samo lagano, ništa, na kraj, ljubim vas brat, na kraj na 2, 3, tad ga trpajte. Puta 3, ljudi, idemo sad. Putine, hvala, Sebo, hvala. Polako, sad će kod mene da bude 20.000 pojena. Papa Nikolaj, hvala. Puta 3, ljudi. Peo, ajmo sad. Ajmo sad da mu svršimo u dupe. Hvala Putine. Sad ću ja tebi u glavu. Ajmo, sad svršavamo. Idemo, Peo, tako je, Peo, ljubite brat. Sad, znači na 2 sekunde idemo svi jako. Znači, idemo jako. Božidar, Peo, hvala. idemo, ljubite brat, Puta tako 3, hvala kidaje. Božidar. Peo, legendo. Saša, hvala. Papa Nikolaj, hvala. Slabi se, brate. Tako je! Kolica! Peo! Alo, moja firma je jako. A što se smiješ, ne plaćeš sad? Plaći sad, pobegu ti, alo! Alo, moj brat je non stop uz mene, alo! Uteram ti malo. Ja tebe velikog ovog, znaš? Ali ja te ni trpam, nego trpa te moj brat te trpa. Pa Milio, kako ga karate? Koliko je sad? Biće 8-9 i da ga teram u kurac, ajde. Baš, ne dolaziš sutra da radiš, nemaš šanse. Sutra nema na poslu. A meni sve teško je. Ma nemoj. A kad dođe sutra, kažem, Kolica, moj brat, pomagao da ne ideš da radiš. Kući! Ne radniku jedan, ti u kući. Nema?
Mora izazov da se poštuje, brate. Se čuo? Otišao mi najveći gifter. Papa Nikolaj, hvala. Otišlo, nema para više, to je to, nema. Vas, gel, da si problem, gel. Pošten, da si gel kapute. Ovo je unutra, jel? Luciano i King, jel imaš rukavicu, brate? Da li je gift onaj je zajeban, brate, daj, daće ja, brate. Ali nije tu, čim je on izgubio malo problema. Gotov, popio karom više. Ćao, Miloše. Idemo magla. Joj. Magla, ljudi. Magla. Ćao, šta se desilo, da vidimo. Polica. Molim vas, ajmo slušajte, aj molim vas, znači svi srce za Polica, za mog brata. Ajde srce, brate, eto. Za cara, mog cara. 8! Na kunaste 8 je. Tako je, srce. 8. Nakucate na 8, idemo dalje. Kako te trpa moj brat Polica, lovi mi televizor i sve. Potrošit će se i on, polako. Jale, hoćeš maramice da, što si gubio da plaćeš? Plaće sad, kurvo, Ja plaći. samo plaćam od sreće. Meni nije sve u parama. Da. No, teo sam da te pobedim. Buki. Dok se pucam te odrde. Opet ima da izgubiš, kurvo, jedna. Lako si ko pička. Ima da izgubiš. Lako si ko pička. 8, nije 7, brate, 8 je. Na kuću te na 8, Pink Panther, čao, brate moj. Osanka, ima nas dosta, hvala Bogu, 250. Znači, ne damo samo brata da Kulica da gifta, molim vas. Evo, tu si ljubite brat. Znači, idemo svi pomalo da pomognemo bratu, znači stvarno nije u redu. Da on, brate, nije u redu, brate. Ali nema veze. Drago mi je što Milo Đukić ne plaće večeras. Plaći, pičko, plaći. Pa ja ne plaćem kod ti, to su bre... Tebi se ne vide suze, meni se vidjele suze. Ja sam plakao od sreće. To su folerske kao plaćaju od radosta. A nema nigde suze, nemoj da lažeš, brate. Serž, vratit ćemo snimak pa ćemo idemo jako, Kulica, moj brat, ljubite brat. Ne znam kako da ti se zahvalim, brate. Evo srce veliko, brate. Majki me, evo. Istrošio se tvoj brat, sad ćemo to odaremo. Moj brat, neće se si istroši, kunem ti se. Sad ćeš da vidiš kako muja jebe jarca. Tako je Đoković skoro pao. Jop! Gledaj sad, ko je pao? Kako nemamo puta? 3, jebem ti. Sad ćete karamo, Kiki! Ajmo svi, Nikola Đukić, nemoj da, idi kod tvog tate tamo, gledaj. Mujo jebo jarca, tako je. Hvala Papa Nikolaj. Osanka, to ispunje ga iz prve, to idemo! Gledaj sad. Čekaj da spremam marenice. Da spremam marenice, čekaj. Papa Nikolaj, hvala. A došao mu gifte, nemoj se baviti. 20 grama. Hvala Papa Nikolaj. Ko je mu došao, brat? Putine, hvala Putine. Šta bude, bit će, braćo. Nema šanse, najjači smo. Najjači smo, sad te trpamo jako. Karaj, šohija. Idemo! Ja sam Miloš za tebe. Šta si ti? Ja nisam ležao u kovinu, daj me da pišete takve gluposti, mister. Nije mi slušao. Ali te pustili tamo da spava. Kako te trpamo jako je. Piše ovdje jedna Marija, piše, besim je peder. Nema veze, ja sam za sebe, nisam za nikom. Mislim, gluposti. Ilijan, hvala brate moj. Amar. Ne kupam se ja nikad, jednom mjesečno imate na mom klipu. Ja znam, brate, voliš da me gledaš u gradilište i treba, brate, mora se radi, ljubite, brate. Gubimo, ljudi, znam. Kako? Plaći, pičko, gubiš, kurvo, plaći.
Dakle, sad ću ti šamar. Dođe ovo te jebe mu kupe, dođe ovo. Daj mi. Daj mi. Sad kad završimo meč na evo. Baš, ko? Ubijem te odmah na mjesto, si lud jebote. Dobre, nema ga bre. Ti bude mi šamarao. Samo da završimo polako, neki... Miloše, slušaj, sad si dobio jedan šamar. Znači, nemoj da me nerviraš, dođem tu, lomim telefon i lomim tebe. Što mi nije crveno? 5 minuta meč. Što mi nije Znači, crveno? nemoj, zadavit ću te. Vidjet ćemo Jelek, to, vidjet ćemo. kako trpamo, a? Jel te boli kad te trpamo? A iskreno kaži, jel te boli, a? Vidjet ćemo kad bole, poslije kad te malo ja. Kako te trpa kolica, idemo na pljugicu kod kolice. Samo To, leti moj golube beli. Pa morat ću da ti tovari magare, normalno, pa magare. Čekaj, ne moram Ti pomoći. izašao? Jel ti ušao ili ti izašao? Gubiš Miloše. Pa ja bi plakao sreća da sam tu, kao što sam plakao. 9-0, 9-4, 9-4. Ne 9-4, da brate. Ne može bude 9-4. Halo, majmune, nemoj da lažeš, 9-4, majki mi. Prodavnica radi do 9. Vratite mi snimak da vidim. Ej, nemoj da jedeš kurac, 9-4 je. Predavno, kad je počeo kafe zali, to ono... Znači još jednu da pobediš i to je to. Bokser, znam da je umro. Da, ako hoćeš posle može jedan izazov da igramo ja ti, nikakav problem. Ne, uključuje se Dača i... Jack, da, on je umro. Gledaj kako te trpamo, gledaj. Otišao negde... Prema Novi Sad. Pirke i... A Darki? Gile, i Gile. Radi... Ma dobro, 9-4, nema šta. Nije 3 nego je 4. Ali, molim vas, ajde još jedno srce za mog brata. Ljubim brat, ulica, samo jedno srce, molim vas. Nije teško, brate, srce jedno za mog brata, ajmo. Ajmo, braćo i sestre. Familijo, srce za mog brata. Ovdje mi pišu da je 9-6. Ovo je produkcija Dule. Da, tu, E, da. šta je kakav 6, sam ja pio 7, 6, nemoj da me nerviraš, brate. Pišu mi svi da je 9-6. Aj vrati se. Da, brate. Kako lažeš, brate, nemoj da lažeš, čini kući života. Ima snimak, vratit ćemo. Koji snimak imaš, bre? Nego nemoj da lažeš, evo pišu kod mene, idete kod njega tamo, kažete mi. Ja ne lažem. Hvala Sabo. Evo, Toni kaže da je 9-4 bre, Elvis 9-4, Bajram, svi, životan. Alo, ne možeš da me pobediš i da bude 9-9, alo, ne možeš da me pobediš, alo. Šovu, to je to, hvala ja. Tako je. Toni, evo ga moj brat Toni, gledaj sad, Toni i kulica šta radu, 20.000 pojena, gledaj. A ima da ostane sa 200, ti ćeš da imaš 200, gledaj sad. Dobit ćeš 20.000 kuraca. U dupe, hvala 20.000 Papa pojena Nikolaj, ide. hvala Aleksandre. Evo, Toni, čekaj na rukavicu, ljubite brat, puta 2. Hvala Papa Znači, Nikolaj. na puta 2, znači, lud, idemo svi, na puta 2, idemo lagano. Idemo 20.000 pojena, on će da ima 1.000. 1000. I to ću da slikam da stavim u TikTok, kurete. Subota nedelja preko 20 ljudi dolazi. Puta 2, 52 sekunde, ljudi. Gledaj sad. Halo, Šabane, Utrati malo, Šabane, gledam. 42 sekunde, Putin. Hvala, Toni je Putin. počeo je Toni da ide. Idemo jako, familijo, idemo sad. 9-4, ljudi. Tako je, trpaj Miloša, trpaj. Putina još 30 sekundi. Rampe, idemo svi jako, Kulin, ljubim vas brat. Peo, tako je, znači ne damo sad, 20.000 idemo, 20.000 pojene idemo sad. A Miloš ima da stane na 300. Čelović. Zapratio sam te, brate. Pozdrav Dušane, pozdrav svima. Toni, Puta 2, tako je, 9 ljubite sekundi. brat. Idemo svi. Znači na 2, znači na 2, ovako, na 2. Hvala Dušane. Idemo! Tako je, kolica, trpaj ga. Hvala, brate. Samo da vratim, sam se popravio. Plaći